Ovo je jedna jako mračna strana popita i ja vas molim da pogledate i podelite ovaj video, jer ovo što ću sad reći bukvalno nije zajebancija. Devojčica mi je pre neki dan prišla, srela me na ulici, tražila je se slikamo sve top i rekla je kako je gledala neki moj video gde sam ja zamrzavala popit. I rekla je kako ona isto probala, ali stavila previše vode i na kraju čekić je morala da udara po frižideru da bi ona, jel te, ovo izvukla. Kapiram da deca sve što mi radimo imitiraju, oponašaju. Ali nemojte da radite ove glupe eksperimente, iskreno, glupi su, jako su glupi. Pogotovo nemojte da jedete stvari koje se nalaze u ovome. Zato što ko zna koliko je bakterija bilo tu pre toga i onda vi samo ubacujete čokolade, sokove i šta već ne. Možete takve neke gnojne infekcije dobiti jer to nije realno. Prvobitna namera popita je bukvalno bila da treba da bude društvena igra. Tako da ne vidim poentu zašto ga jedete. Jedan follow, jedan popit manje.